Danas, gospodine Rančiću, uveliko teku radovi na sanaci i pešaci staza ovde na Golemom mostu. Evo prilike da kažemo šta predviđa ovaj posao, šta je to sve što treba se uraditi. Kao što je planirano, poštovat ćemo dinamiku i kako smo još u izradi projekte i tehničke dokumentacije, rekli smo da ćemo prvo sanirati stazu ovu na kojoj smo sada mi praktično ovu nizvodno, kako bi kasnije, kada ona bude završena, mogli da pređemo na stazu koja je uzvodno. Ova staza je inače rađena zadnja sa čeličnom konstrukcijom koja je korodirala i ovamo ostaju samo glavni nosači rešetke koje će da se opeskare i ponovo zaštite. Svedoci ste i sami da se tu preko cele zime baca soji, to je jednostavno nagriza tu čeličnu konstrukciju mnogo brže nego što bi trebalo. Sa raznim ljudima i stručnjacima iz ovog dela, kao što je recimo mostogradnja, našli smo, čini mi se, najbolje rešenje za ovu stazu sa hidroizolacijom koja će zaštititi čeličnu konstrukciju koja je ispod gazne površine. Inače, gazna površina je potpuno ista kao završni sloj je asfalt. Takođe će da se rekonstruiše i ova staza uzvodno. E, tamo su betonski nosači, tamo ima mnogo manje posla i mnogo nam manje vremena treba da sve to završimo. Tako da vi ćete i vi i mi svakodnevno tu prisutni pa ćemo pratiti radove. Ja se nadam da će to ići onako kako treba. Da, sada ste upravo spomenuli nešto što je jako važno, a to je izolacija i zaštita metalne podloge, dakle koja sada se menja. Tu dolazi hidroizolacija. Naravno. Bitumen, traka, bitumen, kako to već ide? Specijalne hidroizolacije koje se koriste za ovu vrstu radova. Tako to bi značajno produžilo vek, je li tako? Naravno, ali i samo peskaranje noseće čelične konstrukcije i ponovna njegova zaštita će da produži neverovatno vek ovoj stazi. I ona jeste jako frekventna, ali verovatno iz navike mnogo manje frekventna nego staza uzvodno. Verovatno to sama navika ovih građana čini da mnogo više pešaka ima s druge strane ili su pa to prodavnice koje budu uz drugu stranu pa tamo ljudi češće idu, ali je svakako i ova staza više nego neophodna. To se može lako primetiti subotom kada je tu najveća frekvencija. Da kažemo se jedan put, kada se očekuje završetak radova prema planu? Ja se nadam da nas nema tu sada poremeti, pogotovo vremenski uslovi, ali da još jednom vidimo kada se skine ova konstrukcija, da vidimo šta se tu dešava, da nam se možda nešto nije potkralo, jer nismo mogli da imamo kompletan uvid sve dok ne otvorimo ovo, ali za mesec dana, 30 kalendarskih dana, ja očekujem da sve to završimo. Verujem da će dinamika da se ispoštuje. Nema razloga da tako ne bude i sami ste svedoci da se radi odlično. Pa ćemo tu često da se vidimo i govorimo, s obzirom da za par dana kreće i rekonstrukcija i sanacija mosta Gazela, pa ćemo da šetamo od jednog do drugog mosta i nadam se da ćemo uspešno završiti posao dok je još ovako lepo vreme i građevinska sezona u jeku. I samo da kažemo, da li se sećate kada je zadnji put rekonstruisan most, odnosno pešačke staze? Sam veliki most je rekonstruisan, ja mislim, pred 13-14 godina. Kompletna čelična konstrukcija velikog mosta je peskarena i ponovo zaštićena i nisam primetio da ima koroziju, što znači da je odlično ugrađena. Veliki most je od velikog značaja za Piroćance, od kada je on tu i najfrekventniji je. I evo ga, drži se.